Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Petar Vasić, kao što znate. Kosmonauti moji. 15 dana se nismo čuli, možda i više, koliko, pitaj Bog. Čovjek se promeni. I to je dobro da se čovjek menja, jer ako se ne menja, to znači da stagnira. I onda vam ne bi bilo zanimljivo da gledate uopšte ovo. Mislim da uvek gledate istog Petra. Isto kao muž i žena. Znaš za to? Ako su konstantno isti, ako se, znaš, ono kao, ne, da kažemo, ne menjaju i nisu interesantni i ne grizu jednog drugog polako, znaš, ovi se promeni. Čekaj, ja sam ovoga, mislim, nisam nadao da će ovako da reaguje. Reaguje zato što se promenila. Ili obrnuto. Muž nešto uredi što nije, ma nema veze, spavao sam sa opranom kosom. Što znači da se Petra kupa? Što znači da sam kline spak? Bože. Okej, okay. U svakom slučaju. Da, i onda te to drži u vezi. Ako se neko ne menja, i konstantno je dosadan, i ništa te ne oduševljaju, ništa te, onda šta? Onako da živiš sa saksijom. Bez cveta. Okej, okay, dobro. Gde sam bio? U Grčkoj sam bio, by the way. Čisto da znate, kod drugara, jedili smo za novu godinu, što je potpuno retardirano. Ili je hladno, ali dobro, brod je bio dobar, tako da smo bili koliko toliko zaštićeni. Fenomenalne stvari sam se naučio. Pored jedrenja, naučio sam se, što sam i znao, ja sam inače skiper, ko nije znao. Sam bio u kako se zove, u ciporadiku. Znate vi šta je ciporadiku? Srki? Znaš? Ne znaš? Ok, oni imaju ciporo, nešto što je jala uzo, samo oni ima varijanta da li stavljaju taj neki nešto da pobeli ili ne. Nisam mu dovoljno ulazio u to, ali glavna fora šta je ciporadiku je su restorani. Slušaj, ovo je genijalna marketinška fora. Koncept je sledeći, znači dođeš i naručiš taj ciporo. Uz ciporo dobiješ tanjirić neke hrane, kapiraš. E sad, to se sve dešava u Volosu. I Volos je izmislio taj ceo sistem. Ima u tom regionu, ali to je epicentar ciporadika. Ne znam, tamo živi, lupam, 100.000 ljudi imaju, ne, 600 ciporadika. Znači, ovo, bizarna stvar. I u 11-12 ljudi idu tamo, popiju rakiju, dobiju jedno. Popiješ tri rakije, kapiraš, dobiješ tri ta tanjirića, svako ono popije po toliko, znači tu samo dolaze ti tanjirići i najedeš se, nacrcaš se i onda spavaš. Pošto tako Grci fucking žive tamo i onda se probude, ne znam, nija kada i onda kao rade još 15 minuta i to je to. Mislim, fenomenalno mesto da. Ma za penziju je to faktično, ja ne znam šta ćeš sva bolje od penzije da očekuješ to, ali za neku funkcionalnu sredinu uopšte nije zanimljivo. Pošto nemaš ništa da zaradiš, mislim da odradiš, jer su svi malte ne pijeni. Ali što sam htio da kažem? Sad mislim da je to vrlo tradicionalno tamo. Znači, cipor oni prave. Hrana se iz mora direktno sveža, svaki dan izlazi, kapiraš. Da li ovo je hobotnica, da li ovo ono. Fora je da ne znaš šta će da dođe. Ti naručiš i ne znaš koji tanjer će da dođe. Kapiraš? Da, i to dolazi i random. I ona te tačno gleda. Ti si ovo, pap stavlja, ti znaš, gleda koliko brzo jedeš, da li si gladan. Znači, sve. Evo. Ali pošto je to toliko razvijeno tamo, znači, svi imaju najbolje cipore, svi imaju najbolju hranu. Znači, ne mogu više da se bore, o, ja imam bolju hranu. Mogu da se malo bore, ja bolje spremam, ja bolje analiziram ljude, ovo ono. Ali generalno, to je, došli smo do topa, nema više gde da se zira. Znači, nenormalno puno. Znači, stvarno nenormalno puno. I pritom svi, sva mesta manje više rade. Ali imaš, recimo, pet najpopularnije. Ja sam razmišljao zašto su fucking tih pet najpopularnijih, ono. Znaš, hrana je stvarno iz istog mora, dolaze, ono, ribari. Nije lokacija, nije ništa, znaš, ko, to je toliko malo mesto da, znaš, pogotovo tih pet uopšte nisu na dobroj lokaciji, su na nekim random. Jedno jeste na dobro, a ovi ostali su nešto rašakani. Ali, tih pet mesta je imalo jednu stvar koju drugi nemaju. Šta mislite koja? A neka usluga je bila na govoru? Ne. Usluga ne možeš da veriš. Usluga je ti dolaziš i to je koncept. Svaka osoba koja radi tamo, pošto obično to drže, to je malo, to je dupe, to nije ništa, izdar kuhinja i male stolice i sede i ovi samo, i obično tipa, ne znam, desetak stolova, nemaš više, ono, kapiraš. I ovi samo iznose i bukvalno stalno, svako ti priča malo te ne bajku, ono, znaš, gledaš, aha, prvo je krenulo ovo, pa te onda uradi sa ovim, pa vidi da li se isprave fele, pa ti da nešto što je jedva jestivo, kapiraš. Znači, ceo, i svi imaju to, svi smo prošli kroz to, znači, što se tiče toga, ne. Svako od tih pet mesta je imao priču o tom mestu šta je nešto, priču vezano za mesto. Jedno od tamo gde sam bio, gde su ovi rekli, ja odmah idemo kod nje, je mesto gde su ljudi dolazili i zvalo se, ne znam, nja, kod, daj, daj mi neko grčko ime. Kod, to je mesto, ali dobro, kod Skopelosa, lupam, mislim, da, kod Jonasa, otko znam. I niko nije to zvao kod Jonasa, nego kod Marije, zato što je Marija radila, kapiraš.
I onda su toliko išli da su na kraju promenili ime i sad se zove Kod Marije. Njegova žena se zove Marija, prepraš. Imala je priču koja je ono, koja je svi, pogotovo to je naš malo mesto i tradicionalno ovo, ono je jedan to sad ženski restoran što se, prepraš. Nisi su, idemo Kod Marije, a imalo je priču. Znači, ja sam shvatio, i svih tih pet mesta je imalo neku priču koja je vezana za to mesto. Drugim rečima, čak i u tim najtradicionalnijim delovima, gde nije, da kažemo, znaš, nije klasičan kapitalizam iskomercijalizovano do besvesti, nema što i flyere za to, znači to samo word of mouth, nema ničeg, ma kakav crni Instagram, a žena bre, što te vidi s telefonom, te izbaci napolje, drugo to nemaš, ti nešto da se tu žališ, da te šutne, ne možeš više nikad da uđeš, ono. Ima neki ludak, jedan je pa imao ono, dođu gitare, kapiraš, dođe neka ekipa i ućut koji god, slušaj ovo, jedi, ćuti, znaš, ono kao, svaka od tih mesta je imala u stvari priču koja je bila vrlo bitna za to mesto i ljudi su ušli u priču i zato su konzumirali. I to ja mislim da je, cijela ova social media i cijela ovaj napredak u marketingu se u stvari vraća u to selo. Dolazimo bukvalno na pijacu, dolazimo ono na početak same trgovine, ti meni daš ovo, ali to je Mića, Mića jebi ga, ima to, ja znam, i ti si vezan za Miću i boli te na kraju dupe šta jedeš. Jel to je ovako onako, znaš, mislim, kad dođeš do toga da je sve savršeno, da ovo je sve bilo gde da sedneš, stvarno je klopa ludilo. Znaš, ne do Bog da je nešto bilo zamrznuto, mislim, to ne može ni da se zamisli, ono, bukvalno tamo. Sve domaće, sve maslinovo ulje, znači tu se gledaju takvi detalji da ne možeš da veruješ. Znači tu su završili i samo priča prodaje, odnosno vezanost za tu celu, da li prihvat, da li pripadaš toj priči, da li si je doživio. Ne možem, muka mi je više od ono globalnih brendova koji ne, koji je samo ono lab design, da ne, ne. Mislim da će, i to će biti sve bitnije. Elen, Sašu smo izgubili. Saša se izla posvađala sa skateboardom. I nestala, da. Šta je to će? Ne, mislim da sam je na kraju našao, ali tražio sam je dva dana, negde se tako zavukla da, mislim, šta da radim, prevelik je stan. Baš nije, baš je prevelik stan. Šta je se? First world problems. Jesus Christ, kad smo kod first world, jebote. Da, by the way, sponsor naše emisije je Saša, odnosno iRobot. Kupite iRobota da vam reši problem sa životom. I da dobijete prijatelja, faktički. Da možete ga tražiti, da imate žmurke da se igrate s njim. Evo, posle 15 dana, ko zna šta je ona radila, jadnica usisavala, na kraju verovatno se negde zapetljala, to se njoj obično desi, pošto mi imamo dosta kablova, tako da je to verovatno problem. Ele, da li si videla šta se desilo, U Americi je rano. A ne, ja sam mislio, mrt. To je tipičan spinning. Ja mislim, jesi gledala Wag the Dog? O, znači, danas... Zaboravim, pričamo, ovo je PR. Znači, ovo je PR. Spinning, Wag the Dog je, pazi, Dustin Hoffman i Robert De Niro kada izmisle rat sa Albanijom. Predsednik ima neku seksualnu, kresne neku klinku, ono, kada biš. 10 dana pred izbore. Tako, šta će, brate, gotovo nema, izgubit će izbore. Šta ćemo da radimo? Spinuj priču. Kako ćemo spinuj? Kad, brate, moramo izmislimo da idemo u rat. Kakav rat? Ajmo s kim, ajmo Albanije, cijela priča. Ja mislim da je ovo tipično nešto se prikriva, sad ne znam šta tačno se prikriva, da pažnju odvučemo na neko drugo mesto. Ali nisam htio o tome pričati, nego, brate, ovo Australija, čekajte, vi shvatate što se dešava, jevo. Čekaj, Gorica je kontinent, jevo. Shvati kataklizma, to je kataklizma. Idemo o nekim lepšim stvarima. Lepša stvar je Cameo, nova aplikacija. Da li znate za Cameo? Čuli to? Možda jedna od naj... Cameo. Znači, aplikacija je sledeća. Prvo, briljantna ideja, ali mislim da ima jednu vrlo, vrlo fucking veliku grešku. A to je sledeća. Cameo je aplikacija gde poznati mogu da uzmu i možeš da ih bukiraš i oni da naprave mali klipić i da ti ono kao, kao Petre, srećan rođendan, sve najbolje, ovo ono, od fucking koga god hoćeš i platiš im, kaj peraš. Recimo, da li hoćeš da ti Snoop Doggy Dog čestite rođendan? Snoop Doggy Dog košta $750. Čeče, šta on radi? Jel on fucking van, mislim, meni nije stvarno jasno. Pa tako koliko Snoop Dogg ima para? Šta mislite? Koliko je težak? Od prilike, lupi. Da, ima fucking 135 milijona. I on
će da uzme za 750 dolara da kaže, jo Petre, WhatsApp, da ona srećan rođendan, jel? Šta je s tim ljudima? Jesu ljudi poludili skroz? Pritom ovde ima onaj tip iz Shark Tanka. Čovjek je, brate, ono, investitor, bilioner je. Košta 999 dolara da ti... Da, bre, kamio, kako ne, bre, to je sad ono, svi su poludili za tim. Ja mislim da je, ali najviše imaš YouTubera, recimo, ono. I onda sam počeo da razmišljam, ja mislim da ima dve stvari zašto se ovo dešava. Pazi, za 400 dolara, mislim. Prvo, ja mislim da, prvo, ne znam stvarno što ovi glumci rade. Ako ti imaš, ili Snoop Dogg, ako ti imaš 135 miliona evra na bankovnom računu, šta ti je, ono? Šta ti je, ti sediš i nekom Petru i ovo WhatsAppa? Ja mislim da je sad, pošto je to hot stvar i svi odmah uleću na sve aplikacije, da možda kao ako si tu, onda si ku... Mislim, ne znam, ja mogu jedino to... Mogu staviti 10.000 evra, to je ono. 10.000 evra, ako hoće, brate, evo, sad ću dovoljati. A, brate, to je previše pogrešno. Ali to sad hoću da kažem. I sada imaš problem. Ako ti imaš community i kažeš, ok, ja sam neki koji hoće da održava svoj community, da imam shoutout za 1000 evra ili 5000 evra, to je stvarno džukački, brate, da uradiš nekom, ono. Čekaj, ti si fan, sad ću da te klepnem za 1000 evra da to uradim. Mislim, stvarno je jadno. Sa druge strane, ako kažeš, ok, 30 dolara staviš, čekaj, ok, šta se sedim po ceo dan samo na što, i mislim se istrošiš, drugo, ne znam, fake, treće, 30 dolara, what the fuck, mislim, znaš, zamisli da imaš ono milion pratilaca, šta to trebaš, bukvalno, to ti je job. Drugo, ništa ti ne znači u životu. Treća stvar, ja mislim da bi to trebao, ja mislim da bi trebao da bude ono to, 10.000 dolara. What up though, this big Snoop Dogg, congratulations on the wedding, you know what I'm talking about? Ooh, we in Seattle? I know y'all finna do it real big. Look here, I wish I could be there, but you know I'm doing my thing, but in the meantime, I'm 22. Da. What the fuck are you talking about? Potpuno gluposti, ono. Ja, bukvalno je ko monkey, ono. Pleši Monkey, ono. Evo ti, bre, bukvalno, Ice-T možeš da ga imaš na Pleši Monkey za 450 dolara. E, ćao Nikola, iako te ne poznajem i nemam blage veze ko si, boli me kara za tebe, srećan rođendan. E, možda bi to. Takve bi, da, okej, slušaj, ne znam ko si, trebaju mi te pare, kupit ću ovo, srećan rođendan, ljubit te, brat, ćao. Hvala, deco, da ste gledali Kosmonauti, moji obavezno star like. Moramo da promenimo ime, više mi ne leže star like. Slike. Slike! Oh yeah! Obavezno slike! Vidimo se u sledećoj epizodi. I by the way, sretna nova godina, to vam nisam rekao. Ljubio sam. Vaš kult lider. I Božić. I Božić, i praznici, i Badnjak, i živela Srbija, i ostale zvezde i komete.